Gotovo, laki. Ovdje će nam bude ta sobica, iz koje će možda nekad izrasti neka kućica. Da je prvo napravimo sobicu. Prvo hopni pa reci skoke. Jer znaš, loko, prvo hopni pa reci skok, ili prvo skoči pa reci hop. Kako god hoćeš. Koliko lijepa moja, pa desi, oni ne daju da te mazim, evo ih odmah njih dvojica. Odmah njih dvojica, Vidi. Ostavite na miru, ona je gospođa u godinama, ostavite na